Abrelo, abre, tchau. Tu, Felipe. Ne u niko da vidi, poslije kaže to. Da, sad vidi. Zmušila mi se kod Miki Avajte, ti normalno. Pa ne, onda će kasniti, vi ovi moji što su mi tražili kao, kao slobi, nama nisi. Pa ćeš dati još nešto. Bože, da radi. Šta da ti daš? Kako je? Samo traži, samo traži. A da mi daš Perišov dres. Pa hoćeš čim ga nađem, ti običaj, jebe. To je to, čim ga nađem, ko zna te. U kondeljeru bačeva, Kristina ga bačeva. Pored kino kaputa u Zvedjaninu. Znači, kad su s tvoji javili, rekli kaput je u Zvedjaninu. Da, jo, Bože. To je nač. Kako je znamo? Majke, ja vas nikada kao povijek. Ona što je, slobodno je ovaj Bog zapisno.